U neformalnom razgovoru moja sagovornica je jedna od uspešnijih žena naše zemlje, predsednica opštine Savski Venac, Irena Vujović. Irena, zdravo, nalazimo se na vašoj opštini, tačnije u kući kralja Petra. A ono što bih vas ja pitala i što zaista zanima gledaoce jeste u ovom neformalnom razgovoru kako je to biti predsednica opštine i kako je to ono vaše vreme koje ljubomorno čuvate samo za vas? Moram da istaknem da je biti predsednica opštine kao što je Savski Venac velika čast i zadovoljstvo, ali isto tako i velika odgovornost. Svakako da nije ni malo lako kada znate da morate svakodnevno da izlazite u susret potrebama građana i da to radite kvalitetno, opet sa druge strane u okviru vaših mogućnosti i nadležnosti. Sad, Irena, onako nešto malo neformalnije pitanje. S obzirom da ste jako uspešni u svom poslu, kako teče vaš dan privatno? Dakle, kakvi ste vi onako privatno kao sav običan svet? Ista sam osoba, ništa me nije promenila ni funkcija, ni nova zaduženja. U nekom trenutku kada su ljudi imali više vremena za sebe, ja sam se posvetila poslu i ne žalim zbog toga, jer radim posao koji volim. Tako da fali ponekad slobodnog vremena, ali satisfakcija je raditi posao koji volite. Sva što ste doživjeli u poslednje vreme, da pomenemo i one uvrede koje ste doživjeli putem Twittera od opozicije. Kako je reagovala vaša porodica? Kako ste vi u tom trenutku kao žena reagovali emotivno? Koliko vas je to zapravo povredilo? Pa, dobro ste mi postavili pitanje, zato što ja sam napravila jedan određeni odbrambeni sistem kada su u pitanju upravo te uvrede, naročito od ljudi iz dela opozicije koji jedino mogu da šire govor mržnje. Nisu bile uvrede na moj rad, nego prosto uvrede zato što sam žena u politici, verovatno i mlada žena, pa onda to ne odgovara sigurno mnogima. I što imamo rezultate, pre svega to ne odgovara, zato što upravo i ovde pre dolaska na vlast Srpske napredne stranke na opštini, još jednom moram da kažem, zapuštena, devastirana, znači zatvorena vrata za građane, dakle ništa se nije uradilo i sada naravno da se vidi ta velika razlika i da je građani osjećaju, tako da jednostavno i porodica donekle to razume, ali koliko god da razume kada se tako nešto dogodi, moram da ih tešim i smirujem, to je definitivno. Na što je to, na što ste ponosni, najponosniji u proteklom periodu, što ste uradili za opštinu Savski Venac sa vašim timom kao i vi na čelu? Znate kako, na opštini Savski Venac se negde najbrže vidi ubrzani razvoj grada Beograda. U prethodnom periodu je rekonstruisano kompletno 25 saobraćajnica. Beograd na vodi raste, ulica Kneza Miloša se gradi. To je svakako ono na što smo svi mi sa Savskog Venca veoma ponosni. Takođe, još jednom ističem na tu komunikaciju sa građanima, na sve to što radimo zajedno sa njima. Tako da svakako je to što treba izdvojiti. Naravno, u kući kralja Petra ona je potpuno rekonstruisana, uređena fasada, uređena ograda ovde gde se mi sada nalazimo. Imamo fantastičan sadržaj. Evo, imaćete priliku da vidite i memorialnu sobu kralja Petra I, gde možemo, zahvaljujući projektu iz oblasti digitalizacije koji smo skoro sproveli, upravo i da pogledamo putem tableta, da se posetioci upoznaju sa istorijom na jedan drugačiji način. I to ćete videti kako možemo da vidimo produkciju i prosto sve ono što se nalazi u kući, da dobijemo elektronsko objašnjenje za to. Jako ste neposredni. Koga predlažete za sledeći neformalan razgovor od vaših kolega? Pa ja se svakako uvek trudim da žene iz Srpske napredne stranke treba obratiti pažnju na njih još dodatno i razgovarati sa njima i naročito žene koje su na odgovornim funkcijama. Ja predlažem Jadranku Joksimović. Hvala puno, Irena, na ovom neformalnom razgovoru. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, dakle, naša sagovornica u neformalnom razgovoru bila je Irena Vujović, koja je predložila Jadranku Joksimović za sledećeg sagovornika.